je to urađeno? Čiji je to plan bio? Šta misliš? Dobro jutro, Darko. Dobro jutro. Pa ne znam, više sve mi je zbrkano, više ne znam šta kažem, ali mislim da Matura i njena cijela ekipa, tako je već Ana Spasović, Mina Vrbaški, Sandra Rešić, Ermina, Tamara, ne znam da li tu postoji još neko, ali mislim da je to sve njihov plan i dogovor. Da. Rekla si čak i cijela naša svadba je bila nameštena. Kada ti je to bilo postalo jasno i namešteno strane koga? Pa tek kad je sve ovo počelo se odvija, kad je moja majka rekla da misli da su mene iskoristili za tu svadbu i sve ostalo, onda sam počela sklapam kockice. Nelogično mi je da se izlazi odavde 6 mjeseci ništa, onda preko noći se ulazi u vezu, pa posle ne znam koliko dana se planira svadba i tako dalje. To mi je bilo čudno s obzirom da je... Znači ti koja si tipovala Maturu da bi se obogatila i dobila 200 evra većih honorara ili šta već i da bi dovela sina ovog bre... I sina i brata i majku i sve ih zaposlila u Beogradu, ispade da... Nisi ti tipovana. Da nisi ti tipovala, nego da si tipovana. Pa ja sam svakako ovdje nju i jurila i nemam pojma, posjećivala pažnju i svašta nešto, ali ona je bila tako i odbijala, pa je preko noći odlučila. Provela je tu noć kad se prekinulo superfinale sa Tamarom i Erminom u stanu, tako da to mi je čudno kako da posle te noći se stupa odmah u vezu. Tako da ja mislim da je sve to planski. A čekaj, tebi Tamara rekla da Matura s tobom ulazi u brak zarad marketinga? Ne, nego to sam čula ovdje da je Tamara nekom poslala poruku. Da je to zbog medijske, nemam pojma, marketinga, medija, nemam pojma, tako da ja verujem da je to. Mislim, to sam ja rekla i pre nego što sam čula za tu poruku. To je moje mišljenje. Jel smatraš da bi Matura na neki način trebalo da bude zahvalna tvojoj mami zato što je u razgovoru koji su imale pre 2-3 nedelje otvorila oči i rekla da joj prijatelji rade o glavi i da njeni bliski ljudi joj čine loše? Pa ne može niko da joj radi o glavi kada ona radi sve ovo sa njima. Tako da moja mama joj nije otvorila oči jer je ona sve ovo znala. Znala i za Tamaru, i za Erminu, i za Sandru. Sve ona to znala jer smo zajedno komentarisali neke situacije. To su nikakva prijateljstva. To je sve zbog neke koristi. A što oko sebe držiš onda prijatelje koji su nikakvi? I znaš da ti nisu prijatelji i da ti rade loše? Pa zato što kao što sam ja saznala svašta nešto za 2,5 mjeseca braka i veze sa njom napolju, tako da verujem da njeni prijatelji koji su cijeli život tu ili po par godina znaju mnogo više od mene, tako da se drže zbog neke koristi i zbog informacije i svega i svačega. Tako da ne mislim da je moja mama otvorila oči, nego mislim da je sve ovo planski, kao što sam rekla, da je ona sve to znala, kao što je znala za pari i Tamaru. Sad ovdje glumi neku budalu, štite se, tako da nije moja majka ništa tu. I Anita, Tamara ti je najavila inače brdo tužbi, Rešićka ti je najavila ozbiljan pakao čim budeš izašla iz Elite. Plašiš li se i kako im odgovaraš o to? Pa plašim se, baš se plašim, ali i njima su tužbe spremne. Njima su tužbe spremne, potpisane kao i mnogim osobama ovdje, sve je spremno potpisano, tako da ćerat ćemo se. Da vidjet ćemo, ali ja imam svedok i ovdje, evo Marko je rekao da sve informacije koje ja znam... Ja sam čuo brdo glasovnih, joj, a ova mala, čim budi izašla, ma vidi, ma piše se, ma vidi, ja ću ovo, ja ću ono. Pa jedva čekam, možda pustim, pošto su neki od njih i bivše mog dečka, možda pustim opet mog dečka na njih da ih vrati na pravi put, pošto su malo skrenuli, izgleda zalutale, tako da nisu ostale pravu stvar, možda su malo ono... E, nemoj sutra se kažeš zbog ove rečenice i onda njemu da drobiš mozak, pazi šta pričaš. Neću. Htjela sam da kažem, spremne su tužbe svakako za njih, ali s obzirom da je Marko danas rekao da će mi svedočiti za sve ono što sam ja iznela, a onda isto tako zna za te stvari, za ono što sam ja iznela ovdje za Tamaru, on sve to zna i za neke druge stvari koje nam se poklapaju, za koje smo znali iz spoljnog svijeta, on će mi svedočiti, tako da ići ćemo. Da, dobro. Znači do kraja, budite sigurni. Od prvog do posljednjeg slova. Ja da čekam Đedovićeve emisije Narod pita, to moram da... Samo da kažem nešto, Darko. Meni je malo... Ono, blame je da kažem to za stalno to, pošto ovdje je aktualno postalo tužba, ali te informacije koje su pričane o meni, a laž su, i nikome ne drži u šaci ni sa čim, a pogotovo ne sa lažnim informacijama, svakako će dobiti tužbe za sve što je izrečeno ovdje. Ja se apsolutno slažem. Jer meni niko ne drži u šaci, pogotovo lažne informacije. I tebi ću za sve ono što je istina da svedočim. Znači, te lažne informacije, to da se ja plašim nekoga da znaju o meni neke priče, druže,
znači, to privođenja pičke mateline, podvođenje i te priče, to nekom drugom mogu da pričam. Jedina stvar ja to čula od drugih, tako da ja ne mogu tvrditi, nisam živjela s njima, nisam bila u vezi, ali ja sam to čula. Za razliku od ljudi koji ovdje dođu i mudro čute i o svojim porodičnim problemima, i o svojim porocima, i fetišima, i ostalim stvarima, ja kažem sve. Ja ne znam šta je sramote da neko ima fetiše seksualne, ovakve, onakve, mislim, Bože me sačuvaj. Ali ja ne znam da li sam kriva što me otac ostavio, pa trebam da pričam o tome što me otac ostavio. Mislim, to nije moja sramota i bruka, nego ne tuđa. Tako da, i ne znam da li je Anđelo kriva što ne žive sa ocem, ili je, ne znam, ta situacija, ne znam šta trebamo pričamo. Evo, čućemo i Anđela sada. Anđelo, dobro jutro. Bože me sačuvaj. Ko je tvoj zaključak ove teme? Mator i dalje stoji pri tome da si ti tekako umešan u nekom smislu, na neki način, da si, ne znam, deo organizovane kriminalne grupe. Zapravo da si ušao sa ciljem. Kako ti gledaš na to? Ne mislim da se dogovarao sa njima, Darko. Znači, nije on deo te grupe, nego ima mišljenje o njemu, njegovom ulosku i svemu ovo što radio. Da je opet on neki njegov zastavni plan. Kad smo kod svega toga, ovaj reality je počeo pre koliko 9,5 meseci, a Anita je optužena od tad, od novembra, da je ona sve to radila. I kad si postavio pitanje, Mature, šta bi sada rekla na sve to kada je evidentno da Anita nije deo organizacije te i bande koja njoj je radila loše, nego njeni bliski, ona ni sad nije rekla, evo ja mogu da kažem da sam tada pogrešila. Tako da bi pogrešila kad smatram da je sa mnom ušla, nije ušla iz ljubavi. Ako nisi ušla iz ljubavi, ovdje čujemo kako je banda oko tebe bila. Gdje si ti možda znala i bila umešana. Ušla 100%. Čim si ti bio spreman da načiniš takav korak, da te boli kurac, da imaš bolu kurac, smatram da je sama otišla kod Mateje, da su se pronašli da je Mateju niko nije na Mateju. Ma to je drugo, ali Anita je optužena ovdje za sve ono što sam pričao. Da, i u tim trenutima smatrala i mislila sam da i njena mama je uključena u to. Za medijsku korist, za finansijsku korist. Svi se oni ovajdili, medijski i finansijski. Ma ne bih rekla, ne bih rekla. Ne bih rekla, mislim da se jedino ko se ovajdio ste ti i Anita. Ali Matora, znaš šta je najsmešnije? Što ti večeras kažeš da veruješ Angelini tamo što ti je rekla, ovdje si rekla ne veruješ nikom. Šta verujem Angelini? Ispade večeras veruješ samo Angelini. Ne, Angelina je iznela informacije da mi rade prijatelji što se podudarilo ovdje. I što je došla Jermina, rekla i te stvari. I rekla si da joj... A ne smatram da je došla da mi kaže da bi bila iskrena, nego smatram da je htjela da me ponizi. Što se tiče vas, imam mišljenje tako o svima. Ne verujem vam, ne verujem što se tiče realitija. Nevezano priče spoje. 100 puta sam rekla da ne mislim za vas. Veruj Angelini. Osjetim ja to. Osjetim ko što sam rad iskorim. Veruj Angelini da je prijatelji rade, da su radili loše, ali 9,5 meseci verovala da je Anita upetljena u to sve. Ja kada mislim na dušu, pošto si malo pre rekao, čekajte, molim se. A i to ću da kažem. Mislim, čekaj pa pričam ovdje, sačekajte bilo ko. Znači, kada mislim, nikada ne bi ušla u reality i radila stvari koje radi Anđelo Ranković. Nikada za novac. A imam i za to. Nikada za novac ne bi prodala ovo malo duše, ne bi mogla. Ovako. To što mu se podudarilo, da bude ljubav, da bude ovako, da bude onako. On naziva Janjuša folirantom. On koji je folirant u istoriji postojanja svega. To je, meni je to neshvatljivo da čovjek koji ide, lako je Matori, ne, kaže Milena, nije, kako kaže ona, nije lako kad je teško. Da, lako je nekome ovdje. Ja neću izgovoriti stvari koje mislim, ovezano za Anđela Rankovića, ali mogu stojim čvrsto iza toga. Da i sljedeći put, kada budem ušla u reality, ući ću kao Anđelo Ranković. Samo ću pre toga dobro pripremiti želudac. E, sad, šta hoću? Pa oni pričaju ovdje o meni kao da sam ne znam šta neka spodoba, da ne ličem ni na šta, pa Anđelo treba ima želudac za mene. Ovako, izvinite, a pošto Ivan i Matora pričaju o želucu i o prodaji duše za novac, onda neka uzmu pa neka kažu do kraja kome ja, znači ako ja prodajem svoju dušu za novac, kome ja svoju dušu prodajem za novac i svjesno da ja radim neke sa... Pa ne daj mi đavo novac, ne daj mi đavo novac, ne daj mi đavo novac. Tako da ustanite i recite kako ja svoju dušu prodam zarad novca i radim stvari ovdje zarad novca. Ajde, ajde da čujem, ajde da čujem. Evo kako se prodaje duša, slušajte ovo. Stari si reality igrač, odeš, kažeš ko ću to, tako, tako, tako i tako i lepo ti moraš da budeš viđen.
E sad, nisi se pokazao kao neki dobar komentator, nisi se pokazao... Kako nisam, ja komentarisam u petici, uvek si bio mutav, zamuckivo, ljudi su te terali da govoriš svoje mišljenje. Pa ja komentarisam. Pa Anđela kaže da je jedan od najboljih komentatora. Ne, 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 ja pričam sama. Ja ne linčujem. Evo ja ću da sjednem da ne bude linč. Ne mislim na tebe. Evo. Mislim na sve. Da nastavim dalje. Da nastavim dalje pošto me je pitao. Evo da dođeš ovako u realiti i kažeš ovako. U jebote, mogo bi ovoj maturoj da uvalim kurac malo da se osvetim. Znam da je ova bolesnica, ali boli me kurac malo karam. Budem tu Don Juan. Vidjet ću šta ću deću. E onda... I neko mi da pare za to šta. Sad ću da ti objasnim. Ali on je od prve sezone bio takav. Niko nije branio Teodoru kao on. Evo da ti dođe neko. A ja znam i prisustvovala sam tome njega je neko, a to je Lepinića. Evo priskakli, onda kažu da ne znam. A to je Lepinića. Ja ovdje bio 10 mjeseci, budaletino jedna. Sad ću boš 25. A ti 25. A ja ušao kao Anđelo Janković, a ti kao bivši muž Goce. I ovdje smo nisli na tvoje djece u meni, sad je bio 5. Sad ću boš 25. Indijanac. Evo ovo. Bio u superfinalima pre tebe svake sezone, kad si ti molila da uđeš u superfinale. Ja nisam završila i nego što se ovaj čovek deve. Ja nemam potrebu da se svađam. Plasiram i bio u svim pričama bolje od tebe. Tako da ja se nisam sada pojavio i Anđelo bio u pričama u svim sezonama. Tako da Anđelo ušao pre svih vas ovde, ispratio sve vas odavde. Jako bitno, jako bitno. Naravno da je jako bitno. Evo ako me putiš da završim, ja ne znam što se vjereš. Kao Anđelo Ranković ušao ovdje, nisa kakvim pričama već upetljanim, umešanim i sve vas odavde ispratio. Evo, ja ću da završim vrlo jasno. Tako da, ja ništa drugačiji nisam. Ali evo vidiš, ti mi postaviš pitanje i vrištiš na mene. Samo što mnogo više komentarišem i ovdje sam vas... I ovdje sam vas u milion jednoj situaciji počistio. Da završim. Ivane, pusti me da završim sada. Znači, poenta priče, Anđelo Ranković je, da, prodao svoj polni organ, prodao je svoju dušu zarad priče, međutim, dobro mu je to pošlo ono što je naumio i zašto je ušao, a to jeste da zaradi novac na priči, jer moraš da imaš priču, pa mu se posrećilo da ta priča bude dobra. Čekaj, Ivane, pusti me. Ja ti imaš priču. A druga stvar... A zarađuješ novac? Kako ne zarađuješ? A druga stvar je... A imaš priču. I ne dobijam komentar kao ti. Zato što si glup, zato što si loš čovek, zato što si loš otac, zato što si indijanac. E, zato nisi kao ja, zato nisi kao ja, jer nemaš pojma o životu, nemaš zdrav razum, nemaš svest. Kao što se svi nudimo ili nas neko ponudi, ili nas neko pozove. Došao si na gotovo, znao si da je ova mala, da može svako da je smuva, jer je prošle godine smuvalo. Ko nije hteo, samo nije bio sa njom. Došao si svi oni svi prodali svoje duše. Jer i ona prodala svoju dušu ako je smuvala. Da bi bilo zanimljivo da i ti ponovo smuvaš maturinu, bivšu devojku. Došao na gotov teren, ona te pogledala, ti je smuvo za dva dana. Mogao je da je smuvo i majčica da je hteo, da se malo potrudio. Ona shvatila da je to zanimljivo, ti shvatio da je... E, tako si se prodao. I evo, Luka Majčica je ovdje, dečko, 10 mjeseci, ostao do kraja, jer prodaje svoju dušu, jer zarađuje ovdje svoj novac, svoje honorare, zarađuje. Gospodo draga, svi ovdje zarađujete svoj novac, svi ovdje zarađujete honorare, to što će ti izaći mnogi sa nulom ili... Pa ne, ja ne mogu da bude ni u kakvim prevarama. Za nas si prevario, prevario. Tako si, tako kaže. Ako je tako, onda ti gledaj se tako kaže. Onda si to radi. Evo, ja na primjer dođem, čujem da Aneli i Janjuš više nisu. Anđela bio svake godine. Dobro, hajde da ne širimo temu, da čujemo Anđela da dovrši u eliti sedam i dođem i smuvam Aneli lepo, a pritom raskinem sa svojom ženom, razvedem se. Anđela, kažem dobar dan. Sačekajte, Anđelo. Zovete novinar, Anu, momak. Momak, zovete novinar. Anđelo, ajde. Anđelo. Ti budi tata, kome treba da budeš tata? Tvoj tata treba da bude tata, a ne da ga se stidiš. Anđelo. Matora kaže da nije tačno da nema prijatelja, već da ih ima. I vidi se, vidi se. I treba, takvi i treba da ima
u životu. Ej, samo da znate, a nije ni ona ništa bolja. Da drugari, nije ni ona ništa bolji prijatelj. Ništa, budite svoji, jer sam gledala kroz 10 svojih realitija kako pobeđuju i foliranti i lažovi, kako izlaze klipovi, kako se prcaju po WC-ima, kako to. Tako pa da pobedila ti ovdje tvoje prijateljice Kija i Nadica Kamel i pobeđivala tvoje devojka kažem, Luna i ostalo. Ne kažem tvoje za devojke sve. Su ovdje i tvoje prijateljice ej, pobeđivale da i ovdje ima 6 sezona. Od tih 6 sezona ti si dobra sa svim priča, pobednicama. Ne znam kakva si se evo građana da dovršimo da nastavimo da i sa Kijom i sa Nadicom, tako, ne znam kakva si sa Dejanom, a s kim ko još pobedi ovde. Tako da si super ti sa svima koji su ovde pobedili. Koji nisu zaslužili to, koji su varali i lagali narod, postoje pobednici koji su varali. Tako da znate, kao što i ovaj Varajić vara narod, ali mu sve ide za rukom. Biću svoja i evo neka izađem vam svoja. Ali pošto ste vi, svoja, pošto je Janjuš ustao, a vi ste učesnici koji ste najviše para uzeli ikad u realitiju, kako onda vi ovdje ulazite i zarađujete novac, a mi ulazimo i prodajemo duše. Prodo si duši jeftino. Da i pričao i tražio još i kasne da ti se vrati. I još ti tražio kasne da ti se vrati. Bravo, i treba. I treba, i treba, i treba. Ne, ovo je pobednica. Ovo je pobednica. Ovo je pobednica. Kurac biti ono, ovde vam ne radi. Ovde vam ne radi. Vidi da tebi radi želu. Da pričaš nešto srcu. Ti mi govoriš da sam ja pobednica. Tebi radi želu. Dobre, jedan, monstrume, jedan. Monstrume, jedan napravio dete ovde. Sam ja od ove žene. Anita Stanojlović. Ja ne kažem, budaletinu. I da ne spominjem druge. Da ne spominjem druge. Priča Janjuš o Želucu. A pogledajte fasu cijelu noć njegove truze. Devojke koje voli najviše posle žene. Ovo je isto varao. Svih je dan Bogovi ste, bogovi ste, bogovi ste. Izdržite samo tako. Dugo je izdržao, dugo. I da postane najbolji drug sa svojim najvećim neprijateljima. Kao što ti uradila. A to je ovo ljudi koji će za koje je. Ote vi to šta? To je na prenovu sezonu. Ote šta je vi se da sada kuće s njima čuda samo mojići se za prošle godine. Ali neće ne razivio komentatorom. On je kurac. Sako se glasilo. I si kurac, Ivane Marinković u kuću. Za njih smo loši. Za njih ovdje. Platili ste tri sata za to kure što prije. Nije dobro bilo za njih ovdje smo loši. Ali vjerujte. Dobro društvo. Mislim da možemo da nastavimo dalje. Pošlo je trenutak ukoliko se čujemo dobro da nastavimo dalje. Niste čuli Darka, ali evo verujem da čujete sada mene. Mi ću odozivali se od samog početka. Jocu i došao je i taj trenutak. Joca novinar će postaviti upravo pitanje. Joco, izvolim. Dobro.